Miljana Kulić provela je celu noć u akciji, a ni tokom emisije gledanja snimaka nije prekidala sukob s Nenadom Macanovićem Bebicom. U jednom trenutku upala u spavaću sobu, iznela njihove zalihe hrane i razbacala ih po dnevnoj sobi. Svađa je ubrzo eskalirala u žestoko prepucavanje, što je zahtevalo intervenciju obezbeđenja u Beloj kući. Nakon što se situacija smirila u emisiji nastavila, Miljana je zalihe odnela i sakrila u svoj apartman. Baca hranu Miljane, ja ću da ostanem gladna i izgladnjuje nas, dobacivala je Teodora. Bebica u jednom trenutku počeo da šutira kutije pune hranom dok je Gasto sve vrijeme pokušavao da smiri Miljanu i spreči haos. Skloni se Gasto, se pusti me, vikala je Miljana. Iako se činilo kako više nemaju snage za raspravu i okršaje, Miljana i Nenad nastavili su ratovanje tokom celog jutra, što su gledaoci morali da isprate detaljno kako na malim ekranima, tako i na društvenim mrežama.